Prema za rešću, 3-1 mogla da bude više. Da je ostalo 2-1, možda bi onako malo s nekim raspoloženjem posebnim izašli ovako. 3-1, dobar rezultat, videli smo dva evrogola, videli smo veoma dobru igru u prvom polovremenu, negde u nastavku u jednom periodu, malo i vetar, ali sve ukupno još jedna značajna pobeda protiv ekipe koja nimalo nije naivna s obzirom na to koliko su trčali, kako se bore, kako igraju. Pa jeste, mi smo imali puno kontrolu utakmice u prvom poluvremenu, trebali da vodimo s više razlike i opet sebe dovodimo u poziciju da strepimo, praktično ni iz čega primimo gol na našu glupost, na situaciju da je igrač sam u 16-tercu, znači da ga imamo na ruci i tako, to su opet neke reči bolesti koje moramo da prebolimo. Kažem, dogovorili smo se na poluvremenu da nastavimo isto, da smo znali da će oni da probaju sa tim dugim loptama, da će prebace više igrača visokih u naše sesterac, ali eto, pali smo po taj njihov uticaj i onda dok ne daš taj treći, onda se mučiš. I stalno je bio neka tenzija, jer moglo je da ljudi izjednače, mislim, iz naše neke letargičnosti, smo bili zadovoljni sa vojstvom. Ali generalno kažem, dobro je na kraju ispalo sve, mislim da smo završeno pobedili, štete što nismo ubedljivije kad je trebalo da pobedemo, ali dobro, idemo dalje, tri važna boda u borbi za vrh. Prvo poluvreme je za analizu, ali u onom smislu, kako završiti akciju, kako dati gol kad je 1-1. Očigledno da tu još uvek, to je problem koji će, ne daj Bože, se osveti negde napolju. Pa dobro, znate kako, to su već neki tehnički elementi, to je nešto što vežbamo, što radimo, nažalost, danas nismo bili uspešni u tim nekim pozicijama i situacijama, nema boljeg leka od treniranja i od treninga za takve stvari, znači radit ćemo i dalje na toj realizaciji, na završnici, kao što i radimo i nadam se će biti to još bolje. 4 puta 3, 12, to je najvažnije. Hvala. Čestitam.